Dobro jutro. Jao, vidi koliko je sati. Uspavala sam se. Opet sam se uspavala. Misliš, opet si me probudila? Ti mene nisi probudio, a trebalo je da me probudiš. Zato ćuti. Poranila si. To mi je prerano. Znaš, ja nisam baš ranoranilac. Ti si alarm. Ustaješ kad treba. Ti nisi alarm, pa me opet budiš. Jesam li tražio buđenje? Nisam. Čoveče, kasnim na posao. I ja kasnim na doručak, pa se ne žalim. Žališ se. Ne žalim se. Trenutno mi je samo doručak u glavi. Doručak. Gospodin se naspavao, pa je raspoložen. Gospođa se nije naspavala, pa je neraspoložena. Da, loše sam raspoložena. Jer si prespavala sastanak. Jer sam morala da ustanem rano. Mrzim da ustajem rano. Ja sam spavalica i tačka. Još nisi ustala. Ustani već jednom. Ne mogu da se razbudim. Pospana sam. Da nećeš možda da ti skuvam kaficu? To bi bilo super. Srce si. Zezao sam se. Ne zezaj me. Rano je za zezanje. Ne zevaj. Moram da zevam. Pospana sam. Lako je tebi. Ti si budan i naspavan. Da, budan sam. Zbog tebe. Sljedeći put lezi na vreme. Pa ćeš ustati na vreme. Legla sam na vreme, ali nikako nisam mogla da zaspim. Ja sam noćna ptica. Znaš? Zezaš. Noćna ptica. Stvarno, ja sve bolje radim noću. Stvarno me ne zanima. Samo te zezam. Samo ti zezaj. Hej, ne dremaj, vidim te. Ti ne dremaj, ti moraš na posao, ne ja. Ja nemam posla. Ti ne dremaj. Pusti me, samo malo da odremam. Jedna kratka jutarnja dremka
i to je to. Ako pritisneš snooze, gotova si. Ja ne planiram da zvonim opet. Nisi ni prvi put zvonio. Zvonio sam, ali ti nisi čula. Šta ću kad imam čvrst san? Baš čvrsto spavam. A ti si tih. Budi malo glasniji. Ja imam lak san, a ti si baš glasna. Budi tiša. Pojačaj zvuk. Ti pojačaj zvuk, to je tvoj telefon. Opet si utišala zvuk, pojačaj ga. Ti si gluv. Nisam ja gluv, nego tebe boli uvo. Ne boli me uvo. O da, boli te uvo. Spava mi se. Ajde, ćao. Lepo spavaj, lepo sanjaj. Sorry, snooze. Još jedan snooze i gotova si. Ustani, probudi se. Moraš da me probudiš, zakasnit ću. Već si zakasnila. Evo, zove te šef. Halo, dobro jutro. Nije dobro? Kako nije dobro? Predobro je. A da, nije dobro uopšte. Kasnim? Gde kasnim? Jao da, kasnim. Izvinite što kasnim. Uspavala sam se. Ne, nisam se uspavala. Alarm nije zvonio. Čula sam ga, ali nije zvonio. Da, nisam ga čula jer nije ni zvonio. U stvari, crkao mi je telefon. A da, pričam sa vama. Nije mi crkao telefon, crkla mi je baterija. Da dođem na posao? Ne mogu da dođem. Punim telefon. Nije se još napunio. Ne radi mi se. Naravno da mi se ne radi. Mislim, radi mi se. Baš mi se radi. Ali nemam punjač. Ne moram da radim više. Pa to je sjajno. Sjajne vesti. Ne moram na posao. Dobila sam otkaz. Otkaz. Šefe. Halo, jel se čujemo? Dobro je. Otišao je. Sad mogu na miru da spavam. 2 sata kasnije. Chat sa koleginicom. Ali sam imala ružan san. Baš sam ružno sanjala. Mrzim ružne snove. Šta si sanjala? Da sam dobila otkaz. Nisi sanjala, dobila si otkaz.
Stvarno, zezaš me. Ne zezam te. Šef je odlepio. Jebi ga. Ništa, daću otkaz. Već si dobila otkaz. A da, jebi ga. Bar sam se naspala.